ali ne, setila sam se druge stvari, pre ti pitaš. Ajde. Pre ti pitaš, hoću da malo samo zagrebemo taj Hollywood i činjenicu da si bio u, ispravi me, dva ostvarenja. Jedno je svakako U zemlji krvi i meda i tom filmu sada već ima, verovali ili ne, 10 godina. 2011. je bila kada je izašao, izazvao je zaista oprečne reakcije. Ali evo, kako ti sada gledaš na taj film s obzirom na ovu vremensku distancu? Ja na to gledam i dalje kao na film. Mislim, to je film, to nije dokumentarni film, to je film. Mislim, to kako je, da li taj, mi uvek vazda, i to sam ja često govorio i u gomili intervjua kad bi me ljudi pitali za taj film. Mi možemo o tom filmu da razgovaramo da li je to dobar film ili loš film. Ja i dalje mislim da je to loš film. Loše urađen, prosto film. Zanatski, glumački, kako god. To čemu on priča, to je sad, mislim, nije ni prvi ni posljednji koji govori o toj vrsti teme. Da ga mi nismo igrali, igrali bi neki drugi ljudi. Činjenica je da mi o tom filmu nismo znali mnogo u celini. Kad pogledate Bopar i ja, ja sam dobio neke samo scene zbog njihovih tih NDA-eva, ugovora o kojima ne smete da otkrijete niti bilo šta drugo. Ja scenariju nijednog trenutka nisam video ceo, bio sam još uvek neiskusan, mlad. Ne kažem da sam bio zaveden, ali prosto nisam znao kako će to na kraju da izgleda. Meni je najžalije od svega što je to ispod loš film. Mislim, i to je možda na tome najviše trebalo insistirati kad se priča o tom filmu. Zato što onda je imao iole neku vrstu umetničkog kvaliteta. Tad smo mogli da pričamo o tome, o čemu on priča i tako dalje i tako dalje. Ovako, on prosto, što se mene tiče, nema prelaznu ocenu uopšte kao ostvarenje, samim tim zašto bi pričali o tome. Kada gledaš na saradnju s Anđelinom, a i sa Brad Pittom, postoji ona fotografija sa Bradom i uvek to fascinira publiku kada vide nekog našeg domaćeg glumca sa nekom svetskom zvezdom, a onda se zapravo iza te fotografije krije običan čovek, je li tako? Koji isto tako živi svoj običan život. Svi smo mi obični ljudi. Ja se sećam prvog susreta sa njim, koji je tako jedan normalan tip tu na snimanju, samo što ima poznato lice. Ovo je sedenje u nekom klubu u Njujorku, ništa, još nekako toliko je opušten čovek da vas je nekako i blam da ga pitate, možemo da se slikamo. Mislim, čisto da bi imao uspomenu, jer ovo je bilo, ja to godinama nisam objavio u fotografiji, onda sam u jednom trenutku kao, ajde, zašto da ne? Mislim, ja njega prvenstveno cenim kao velikog glumca. Sjajnog producenta i divan je čovek, što je jako vaspitan, divan čovek i od celog filma s Anđelinom ja najviše pamtim poznanstvo s njim. Meni je to nekako najveća lepota i zadovoljstvo bilo družiti se u par navrata sa njim. Eto. To je, mislim, nisam sarađivao sa njim. On je bio tu kao... On je bio tu kao njen suprug u tom trenutku, jasno. Tako je, kao podrška i suprug i samim tim bio je jedan sjajan, opušten tip. Opušten razgovor. Opušten razgovor, normalne priče, najčešće priče koje nemaju veze s filmovima, koje nemaju veze sa... Već u životu. Već u životu, tako je, i najčešće tada shvatiti u stvari koliko je on velika zvezda i zašto je velika zvezda, upravo zato što je tako opušten, normalan. I onda shvatite da zvezde hollywoodskog kalibra nemaju dugme na kaputu, da im je razbijen ekran od mobilnog telefona i tako dalje. Da li ste možda razmijenili kontakte, zapravo da li ste razmijenili kontakte vaših menadžera, PR-ova, da možda za neku buduću saradnju u smislu filmski na filmu ili na nekom projektu? Vidite, ako se već ukazala ta prilika za taj susret, na to mislim. Nisam se bavio time. Nisam se bavio time. Nekako smatram ako... Mislim, on može doći do mog kontakta ako, i kad se seti mene vrlo lako. Mislim, to nije nikakav problem. Ja da stupim u kontakt s njim, da bih tražio nešto od njega, to malo teže. Nisam uopšte neko ko voli ljude da cima za rukav za bilo šta, pogotovo ne nešto što je vezano za mene. Ali nisam na to gledao kao neku priliku da ostanem u Hollywoodu. Nisam neki ljubitelj hollywoodskih filmova. Na nivou toga šta bih kao volao da radim, da vidim svoju karijeru. Nikad nisam. Postoji par reditelja američkih koje stvarno obožavam, ali oni prosto ne rade u Hollywoodu i dosta je teško doći do njih na tom nivou.
mislim, kao što je David Lynch. Ono, David Lynch vas sigurno neće tek tako pozvati ovaj preko agenta. Morao bi negde da vas gleda. Tako da, ali mislim da bi širi auditorijum voleo da te vidi i u nekom stranom ostvarenju. Što da ne, ali strano ostvarenje je italijanski film. Apsolutno, evropski. I ruski film, i kineski film, i japanski film. Zašto da ne? Jezici odlično idu. Trudim se, da. Trudim se da naučim što više jezika mogu, jer mislim da je to bogatstvo ove planete i ljudskog roda upravo u različitosti, da to treba da gajimo i da treba da volimo našu različitost i da je to ono što je najlepše na planeti. Proputao sam stvarno pola planete i shvatio sam da je to ono najdivnije u ljudskom rodu, a to je različitost.